Šta dodati posle ovakvog govora? Sem da sam veoma radosna što je komunalac i u ovoj godini pokazao veliku spremnost i visoku profesionalnost u kvalitetu obavljanja raznih poslova, raznih oblasti, a verujte, puno ih je. I jako sam srećna što je pored redovnih poslova komunalac uspeo da svojim novinama doprinese lepšem i kvalitetnijem življenju u našem gradu. Gledala sam neke reportaže Pirota. Vrlo sam ponosna što živim u gradu Pirotu i jako sam ponosna što je komunalac i što će i naredne godine nesebišnim zalaganjem i velikim trudom doprineti da se uopšte život u našoj sredini opet podigne za jednu lestvicu. Imali smo dosta uspešnu godinu i sam biste videli kakav je ovaj komentar na prošlu godinu dao direktor. Dodataka nekih posebnih ne bih imala, sem da eto, pozovem sve građane da zajedno, koliko su oni u svojoj mogućnosti i mi sa svoje strane čuvamo ono što stvaramo i da doprinesemo da nam grad bude zdraviji, plemeniti, lepši. U svakom pogledu već smo priznati i uočljivi i kao firma i kao grad u mnogim delovima, ne samo naše zemlje, i time stvarno treba svi da budemo i ponosni i da to čuvamo. I naravno, želim svima srećnu novu godinu, puno ljubavi, puno radosti, puno uspeha na svim poljima i u svoje lično ime i u ime komunalca.